pozdrav svima, Partizan, Rigas, 1-0, nekako deluje veoma neozbiljna igra Partizana, neozbiljan pristup i na kraju, eto, samo jedan protiv jedne slabašne ekipe Rigasa. Idemo na kratak intro, vraćamo se s analizom ovog meča. I pozdrav svima, moje ime je Marko, vi ste na kanalu Fudbal Star, kanal koji priča o srpskom fudbalu. Ukoliko volite fudbal, pa još i srpski, obavezno subscribe kako biste dobijali notifikacije za nove videe. Evo danas pričamo o Ligi Evrope, Partizan Rigas 1-0 golom Natha u 52. minutu iz penala. Generalno utisak veoma slabo, pre svega neozbiljno, meni je ovo delovalo da je sam pristup igri bio dosta slab. Čuli smo čak i sa klupe da su dobacivali u prvom poluvremenu polako, uspori, što možda nije baš delovalo ok, jer nekako mislim da ovakve ekipe bi trebale da se lome u drugom, trećem minutu, već da se do 10. 15. minuta obavezno postigne gol i bar dva komada u prvom poluvremenu, kako bi sve posle bilo mnogo lakše. Jer pogledajmo realno, ovo je dosta slabašna ekipa, mislim da su koeficijenti bili između 1.20 i 1.30 po kladionicama, igraš na svom stadionu i prosto morali smo ovde da odigramo mnogo bolje. E sada, zašto je to tako? Ostavljamo Savi Miloševiću da donese taj neki zaključak. U svakom slučaju bitno je da se prošlo dalje, bitno je da je drugo poluvreme bilo mnogo bolje, a to prvo poluvreme zaista ostaje Savi Miloševiću za analizu. Idemo polako da pogledamo postave, prokomentarišemo malo kako je ko odigrao i da pogledamo koje su bile taktičke zamisli Partizana. Na golu Stojković, vratio se Stojke, bilo je dosta priče, hoće li Stojke, neće, čak je neko pisao i da će napustiti Partizan, što se naravno neće desiti. Ja sam čak u jednom live-u rekao da bi ne bi začudilo da on brani u evropskim utakmicama, međutim, ovde može nastati problem, ok, sada nije bilo prilike da se brani, ali sutra malo bolji protivnik koji će da uputi neki ozbiljniji šut ka golu Stojketa, može da dođe do problema, obzirom da on nije razbranjen, da nema minute i prosto to može biti problem. Očekujem da će Savo Stojketa i u ligi malo više pustiti da igra, obzirom da zaista on mora da ima te minute u rukama, ajde tako da kažem, neću reći u nogama, i da onda na taj način može da se spremi za one neke bitnije mečeve gde će Partizan imati malo teži posao nego danas. Što se tiče odbrane, Rošević, Banjak, Vitas, Miletić, eto, vratila se ta odbrana, ta bekovska odbrana od prošle sezone. Urošević svakako nije u ritmu, to je jasno kao dan. Solidna partija, ali nije to onaj Urošević od prošle godine, svakako. S druge strane, Miletić sasvim solidan, odigrao je tu neku svoju ulogu. Eto, priča se i o njegovom odlasku. Ja se iskreno nadam da neće napustiti Partizan. Treba zaista ovoj ekipi i videli smo danas da može biti zaista, zaista dobar, pogotovo u ofanzivi. Vitas, Banjak, sve bolji i bolji. Banjak u prvom poluvremenu ubedljivo najbolji igrač Partizana. Ispravite me ako grešim, ali ja mislim da je imao oko 11 intervencija. Znači, bukvalno 11 puta je on ispucao loptu, blokirao igrača i zaista bio neverovatan. S druge strane, to je ogroman minus za Partizan. Jedna ovakva ekipa RFS koja bukvalno, ajde, nećemo reći niže razredna, ali bar jedno dve, tri klase slabija ekipa je minimum 11 puta, sigurno i više, imala priliku da pokušava da dođe do gola, odnosno da pokuša da šutne ili da napravi neku priliku, što mislim da ne sme da se dešava. Neki moj zaključak je da ovakva ekipa mora da se drži na 40-50 metara od gola, ali ovaj pressing u prvom poluvremenu je bio zaista slab. Šćekić, Zdjelar i Natho su bili igrači koji su u vezi, prosto ovo je neka, da kažemo, defanzivnija varijanta veznog reda Partizana. Ona ofanzivnija je kada umjesto Šćekića uđe Suma i onda je Suma taj koji igra iza napadača, dok je Natho u veznom redu i tu je on nekako i mnogo bolji i mnogo se više može iskoristiti. Obzirom da je ovde bilo dosta načičkanih ovih defanzivnih veznih igrača, ova ekipa protivnička je imala previše loptu u tom prvom poluvremenu. Ajde da kažemo još napadači, tu su Asano, Stevanović i Sadik.
bili su korektni, sad ih osvrnut ću se kasnije malo njega, ali da kažem, neka ideja je bila zbog dosta zadnjih veznih da se drži ta sredina terena, a da bočno Partizan bude ofanzivan, vidjeli smo, pogotovo u drugom poluvremenu koje je bilo mnogo bolje, da su Urošević i Miletić gotovo bili krila, previše su odlazili napred, u stvari nije previše i treba da idu napred, ali zaista su bili veoma ofanzivni i to je bila neka ideja. Međutim, šta je u prvom poluvremenu, pogotovo nekih 15-20 minuta, bio ogroman problem, Partizan je kretao u pressing tek na nekih 40 metara, 50 od svog gola, znači već dozvolili su protivniku bukvalno da organizuje napade sa protivničke, odnosno sa Partizanove polovine, što je bilo zaista loše, jer vidjeli smo koliko su puta imali priliku da centriraju, oni su se bazirali da pokušaju mahom po desnoj strani da prođu, da dobiju priliku da centriraju sa 30, čak i sa 40 metara su centar šutevi išli u sredinu. Kažem, Vitas i pogotovo Banjak su to sve pokupili i nije bio Stojković više ugrožen, ali mislim da to nije smelo da se dogodi. Mislim da je trebao protivnik da se lomi u prvih 10-15 minuta, da je pressing morao da ide već na njihovoj polovini, što je bilo u drugom poluvremenu. Eto, kažem, imamo zaista dva potpuno različita poluvremena. Mislim da to Savo treba i da analizira, jer mislim da ovakvi padovi ne smiju da se dese, jer jednostavno malo ozbiljnija ekipa ovo može da iskoristi. Svakako, nekako mislim da Natho nije trebao biti u postavi, u stvari ne da nije bio, trebao da bude u postavi, nego je trebao da bude u veznom redu, a Suma očito da još uvijek nije spreman i da Savo nije hteo da rizikuje, pa je otud on tek kasnije ušao umjesto Stevanovića, koji je bio sasvim, sasvim okej. Okay. Nakon njegovog jednog laganog prodora, centar šuta došlo je do penala, koji je Natho vrlo lagano pretvorio u gol, tako da eto, dobro je sve na kraju ispalo. Ajde da se dotaknemo još i Asama, Asana i Sadika. Asano je bio okej, nešto sebičniji nego inače, što je možda i rezultiralo tom nekom neozbiljnom igrom i tim neozbiljnim pristupom, pre svega Sadika koji je, ako pogledamo danas da analiziramo njegovu igru, nanizao je jedno sigurno 20, možda i 25 igrača kroz one silne prodore koje je radio, bio je zaista dobar, borio se sa Lipuščekom dosta, ovaj momak je zaista snažan i lepo su se tukli njih dvojica. Sadik je bio dobar, bio je bolji, uspeo je bukvalno da primi loptu sa igračem na leđima, da odigra, ali nekako na kraju puno je bio sebičan, šutirao je kada to nije trebao da radi, pasovi su mu bili zakasneli, spori, jednostavno sada kada pogledamo napadač, da, driblo je, šutirao je, bio je sjajan, nanizao je 25 igrača, bio je atraktivan, ali učinka nigde nije bilo. 1-0 i to na kraju iz penala je zaista jako slabo. Mislim da su se navijači Partizana malo perano naslađivali u komentarima na utakmicu od pre dva dana kada su osudili večitog rivala tek tako, a evo sada se desilo i njima da se bukvalno na kraju pribojavaju šta će se desiti. Drugo poluvreme je bilo sasvim korektno, ali opet nekako mislim da je anemičnost jako dobar izraz za igru Partizana, jer sve delovalo sporo, slabe su bile kretnje, malo pasova iz prve, svaki od igrača bi dobio, okretao bi se, davao dalje loptu, nije bilo tranzicije i nekako bukvalno se na individualni kvalitet igralo, što hvala Bogu je danas bila ogromna razlika, mislim da je Partizan 2-3 klase bolje od ove ekipe i jednostavno došlo se do eto, te pobjede, do 1-0, što je možda i najbitnije. Svakako jasno je da je ovo još početak sezone, iako se već ozbiljno igra u našoj ligi i da je ovo prva utakmica. Ono što kod Partizana može biti problem jeste tanka klupa. Vidjeli smo da i kasnije Savo nije imao koga da ubaci, jer dobra stvar da je nakon prvog gola Partizan nastavio da napada, ali kažem, tu je možda bilo dosta grešaka, jer bilo je prilike da se slomi protivnik, bilo je jasno prilike da se da 2, 3, pa i 4 komada, mislim da je iz ovog izašlo 4-0, da bi to bilo skroz okej, jer bilo je prilika, prosto taj neki neozbiljan pristup koji ponavljam evo već koji put, je bio apsolutno prisutan. Na kraju, ako pogledamo 88. minutu, on jedan glup faul Miletića, onda on jedan centar šut, gde opet kažem hvala Bogu, ova ekipa nema kvaliteta, ali da je tamo bio jedan malo ozbiljni igrač, mogla se kazniti i mogla je otići utakmica u produžetke. Tako da te neke stvari moraju da se rešavaju kada vodiš samo 1-0, kada imaš kontru, kada ideš 2-1, to mora da bude odlučnije, to mora da bude kvalitetnije, jer mora da se ovakve ekipe lome dok su na podu, jer vidimo da ako im se da malo prostora, mogu biti opasne.
svakom slučaju, nećemo puno sada pričati o ovoj utakmici. Prošlo se dalje, to je najbitnije. I uvek je to prvo kolo nekako najproblematičnije. A sada, obzirom i da se igralo samo jedno kolo, donekle i mogu da razumem zašto je Partizan bio, ajde da kažemo, oprezan, da ne kažemo opet neozbiljno, ali previše oprezan, pogotovo u prvom poluvremenu. A sada, eto, prošlo se to prvo kolo, igrači se polako uigravaju, imam neke informacije da će biti ovde još jedno dva igrača u ovoj postavi Partizani, to dva kvalitetna igrača, ako je moj izvor tačan, tako da vidjet ćemo kako će se to razvijeti i zaista mislim da ovde ima dosta prostora za napredak i da bukvalno Partizan može biti bolji. Šta se od Partizana očekuje? Očekuje se ulazak u Ligu Evrope, ja jedva čekam da sledeće, da u stvari kad počne ligaški deo, da gledamo tri predstavnika, jer vidimo da je TSC odigrao zaista jedan ozbiljan meč. Rekao bi od tri naša predstavnika da je ovaj meč TSC-a danas bio najozbiljniji, a da večiti imaju dosta problema. Ljudi, imate komentare, pišite šta mislite o ome, možda sam nešto i zaboravio, prosto to bi bilo otprilike to, a dalje čekamo žreb, pa se onda vidimo sa nekim emisijama gde ćemo komentarisati protivnike naših klubova u Ligi Evrope, odnosno kvalifikacijama za Ligu šampiona. Ljudi, vidimo se uskoro, hvala na gledanju, pozdrav!